Želim pre svega da obavestim prisutne medije i naše poštovane sugrađane da vanredna sednica Skupštine opštine Pirot, koja je zahtevala određena grupa odbornika Skupštine opštine Pirot, neće biti održana iz tog razloga što se nisu stekli uslovi predviđeni zakonom, statutom i poslovnikom Skupštine opštine Pirot da se ista održi, odnosno ne postoji validan potpis 19 odbornika Skupštine opštine Pirot koji saglasno zakonu, statutu i poslovniku mogu istu zakazati. U daljem želio bih da napravim jedan kratak rezime celokupnog ovog postupka o kome ste i vi naveliko prethodnih dana nas i javnost naravno izveštavali i obaveštavali. Vi znate da je 14.11. podneta inicijativa za sazivanjem vanredne sednice Skupštine sa tačkama koje je javnost već za, a tiču se 1. maja privatizacije i eventualnog stečaja AH Mure 1. maj. Povodom te inicijative, predsednik Skupštine, rukovodeći se zakonskim ovlašćenjima, predlog je odbacio iz tog razloga što tačke dnevnog reda ne spadaju u nadležnost Skupštine o kojima bi ona mogla, shodno zakonu i statutu, donositi bilo kakve odluke, preduzimati bilo kakve radnje, jer zaista opština nije aktivno legitimisana da uzme učešće u privatizacionim procesima, a još manje da uzme učešće u stečajnom postupku i uključi se u pripremanju unapred pripremljenog plana reorganizacije 1. maja, ni manje ni više vršeći revidiranje dužničko-poverilačkih odnosa u celom tom postupku 1. maja i iz tog razloga je zahtev odbačen. 1.12.2012. godine dostavljeno je Skupštini i sekretaru Skupštine poziv za sazivanje sednice. U prilogu su dostavili spisak od 19 odbornika. Postupajući po tom njihovom zahtevu, bio sam ažuran i odmah 2.12.2014. znači u utorak, svim odbornicima Skupštine opštine Pirot, arhivi naravno i javnosti, ali i šefu odborničke grupe Srpske napredne stranke Bobanu Ranđeloviću, dostavio sam obaveštenje. Između ostalog, u obaveštenju navodim da spisak nije validan, jer se na tom spisku nalazi ime i prezime gospodina Dimitrija Vidanovića, kome je odbornička funkcija prestala iz tog razloga što je doneta odluka o prestanku mandata, odnosno što je preuzeo funkciju načelnika Pirotskog upravnog okruga. Dalje, u cilju da otklonimo svaku sumnju u postojanje da li postoji jedna trećina odbornika ili ne za sazivanjem, zamolio sam da se dostavi novi spisak kako bi se stekli uslovi za održavanje vanredne sednice. Postupao sam korektno u tom smislu da sam ostavio i 2 dana roka, primeren rok za dostavljanje naravno potpisa. To do sada nije učinjeno. Da je dostavljen spisak od 19 odbornika, stručne službe bi stale iza tog spiska i sigurno preduzele sve potrebne mere i radnje i preko organizovane dostavne kurirske službe dostavile materijal svim odbornicima da bi se sednica održala. Napred navedeno potkrepljujem sledećim činjenicama. Pre svega, da kažem da se ovde radi o jednoj pravnoj radnji, o jednoj pravnoj normi koja je definisana članom 34 stav 3 Zakona o lokalnoj samoupravi, članom 31 stav 3 Statuta opštine Pirot i članom 52 stav 4 Poslovnika Skupštine, a ona glasi: ako predsednik Skupštine ne zakaže sednicu, a konstatujemo da to nije učinio, jel tako, jer je zahtev odbacio, sednicu može zakazati podnosilac zahteva. Podnosilac zahteva jednako je 1/3, odnosno 19 odbornika, a predsedava odbornik koga odredi podnosilac zahteva. To u ovom slučaju njih 19 nisu učinili, ne postoji 19 potpisa. Između ostalog, želim da naglasim da je veoma bitno da javnost zna da volja odbornika za sazivanjem sednice jeste opoziva volja. Tačno je to da je odbornik Boban Ranđelović u međuvremenu, tačnije 3.12. odnosno 4.12. juče, dostavio naknadna 3 potpisa. Međutim, u međuvremenu 3 odbornika svoje izjave i svojeričnim potpisom odustali su od sazivanja vanredne sednice Skupštine opštine Pirot. Iz tog razloga, opet konstatujem, ne postoje zakonski uslovi za održavanjem sednice. Da li imaju oni dodatni rok ili je to završeno? Ovo je definitivno. To je definitivno završeno, ne postoji dodatni rok. Mislim da sam bio kratak i jasan u ovom izlaganju da vanredne sednice neće biti. Vidite koliko se desi situacija da određena grupa odbornika i dalje želi da tu sednicu održi. Ja sam bio kategoričan i rekao sam da nisu ispunjeni zakonski i podzakonski uslovi da se isto održi.
pre svega za održavanje sednice, moraju da se poštuju pravila, kao i za redovnu, pa tako i za vanrednu, sva pravila propisana zakonom i poslovnikom Skupštine opštine Pirot. Materijal nije prosleđen odbornicima, 56 odbornika preko organizovane dostavne službe, nije pripremljena skupštinska sala za održavanje Skupštine i sve druge pravne i faktičke radnje nisu određene da bi se isto odradila, tako da smatram da apsolutno ne postoji mogućnost za održavanje sednice. Bez stručnih službi, sekretara, zapisničara i ostalih, naravno, pratećih funkcionera i lica koje moraju da budu prisutna na sednici, sednice ne može se održati.